Dobro jutro, Srbije. Evo nastavljamo naš jutarnji program. Kod nas je uvek gužva, kao i dobit će svi vodu. Mi neke televizije ne daju čašu vode, Dragane. Slušaj, otko znam. Bio si na BK i ti znaš kako je bilo. Ima se, može se. Ne, može i čaša vode. A ovdje smo bili sa gazdom pre neku noć i si vidio kako to... Trudimo se sve. Nema, on odmah kaže, čak upakujte, gospođam odnesite. Gospodin Akmir Karić, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Gospodin profesor doktor Miroljub Ivanović, član gradskog veća Valjeva i Miloš Kovačević, odbornik u Skupštini grada Valjeva. Sigurno će svi pomisliti kako sam vas ja zvala da dođete i dobrodošli. Bolje vas našli, pa mi smo došli i mislite nepozvani. Ne, nego šalim se da sam kolege iz Valjeva pozvao, pa sam ja Valjevka, pa onda se šalim i kažem da ovo je preko veze, ali nije. Predstavnica Valjeva pozvao. Pa i neka ste i trebao da ih pozovete svoje sugrađane. Uvek. Valjevo je moja velika ljubav, verujte mi, sad mogu da zamislim. Ulica Sinđelićeva. Da, broj 9. Kakva je to šifra? To je šifra, dobro. Ali evo, bili ste zajedno u poseti Rusiji, napravili ste sport. Imamo snimak iz te vaše posete. O tome je bilo u novinama. Šta je dogovor bio? Pa, to je bila jedna uzvratna poseta, jedna dobra poseta. Počeo je mladi deputat, to je odbornik grada Valjeva, Skupštine opštine Valjevo, Miloš Kovačević, koji je bio na susretu pre 2 godine još u Sočiju, na susretu omladine, gde ih je primio i predsednik Vladimirović Putin i svi ljudi. Inače, Soči je jedan centar neverovatan, kako oni vole da kažu, uvek olimpijski Soči. Evo, vidimo snimke, predali ste domaćinima biografiju koje si ti sa Bogoljubom napisao. Da, tako je. Ja sam dobio od njih poklone, knjige, obično to kod naših prijatelja i braća Rusa, bez toga ne može da ih razmene tih podaraka. Znači, i onda sam i ja dobio od njih i bilo je normalno da uzvratim, predao sam knjigu. Šta ovo potpisujete? Tu je, evo, šta je tu potpisano, kad kaže član Beća. Potpisan je sporazum o saradnji između Skupštine grada Valjeva i Gradskog sabranja Rusije, između gospodina Viktora Petrovića, predsednika Ruskog, i Milorada Ilića iz Valjeva. Sljedeća faza je kraje maja, kada bude došla delegacija Rusa, da se potpiše sporazum na nivou 2 gradonačelnika, našeg gradonačelnika, doktora Slobodana Gozdenovića i ruskog gradonačelnika od zbratevljenja gradova. I onda počinje pravo bratstvo. Ostavilo se tamo pitanje zašto Srbija nema more. Oni su rekli, ima more, evo, dođite u Soči. Kada se gradonačelnik primio... Ima more, ima interesantno. Ima more, ima sve. Ovo je vrlo interesantno da se vidi. Znači, Soči ima 365 dana sezoni. To su reti, gradovi u svetu. Evo, Olimpijski univerzitet. Da. I ja sam baš o tome govorio i kad sam rekao gradonačelniku, evo, odlično, imamo velike mogućnosti na saradnju, Srbija nema more, vi imate more, a 2 sata je letenja od Beograda do Sočija, a od Sočija do Moskve je 2 sata i 40 minuta. Pa ti sad vidi, njima je bliži Beograd. On je odmah reagovao i rekao, je to jedan vrlo sposoban čovjek, inače, Anatolij Nikolajević. Evo vidimo kako Soči izgleda, olimpijski grad. Kaže, od danas Srbija ima more. I sad vidite, tu su desetine... Evo, Rusi su uložili 62 miliona, 62 milijarde evra u organizaciju olimpijade u Soči. Da, olimpijade. To je, ja mislim da su oni postavili standarde kako treba organizovati olimpijadu. Uopšte, svetske standarde, oni su probili u najnivo. Ono što su radili Kinezi za letnju olimpijadu, to su Rusi napravili... A mnoge naše firme su... Normalno, tamo je oko 60% izgrađenih svih objekata, komunikacija, infrastrukture, učestvovale su kompanije iz Srbije, koje, nažalost, mnoge nisu prijavljene u Srbiji, prijavljene su na raznim drugim destinacijama širom sveta, u pitanju je porez i tako dalje. Znači, to je sve legitimno, legalno, ali uglavnom činjenica je da je radilo hiljade naših radnika. U tom glavnom, baš onom momentu, godinu dana do završetka, bilo je negde oko 20.000 naših radnika. A paradoksalno je da te kompanije dobijaju poslove
takve kao što je olimpijada, a da često na tenderima u Srbiji ne mogu da dobiju poslove, nego samo neke kompanije strane mogu da budu podizvođači radova i da ništa ne zarade. Pa, znaš kako, ovdje smo da pričamo o Valjevu i Sočiju. A tu ćemo temu negdje... Možemo otvoriti u nekoj drugi slažnju. Kad budeš pozvao neke ljude... Rekli smo, ali nećemo više. Sad ću da ispričam jednu poslovicu albansku. Deda plače i prilazi mu unuk. Kaže, deda, zašto plačeš? Kaže, prošao mi miš preko brkova. Ajde, kaže, deda, jedan miš. E, kaže, nije sine što jedan miš, nego će put da napravi. Tako je ovo. Sad si ti krenuo, pa ćemo mi put. Pravit ćemo kasnije. Normalno. Ali evo, kako ste vi uspostavili odnos sa omladinom u Sočiju, gde vas je primio i Putin? Sve je počelo na Svetskom festivalu mladih i studenta 2017. godine u oktobru, gdje smo kao delegacija Republike Srbije učestvovali na tom međunarodnom događaju. Odakle su mladi ljudi učestvovali? Iz cijele Srbije. 215 mladih ljudi. Imali smo podršku Ministarstva omladine i sporta, tačnije ministra Vanje Udovičića. Bili smo najveća delegacija na tom festivalu i tom prilikom smo stupili u kontakt sa drugim delegacijama, sa raznim ljudima, između ostalog i sa mladim ljudima iz Sočija. Upoznali smo ljude sa kojima smo kasnije nastavili saradnju i imali smo razmenu poseta. Prvo smo mi ponovo išli u Soči i tamo smo posadili jedno drvo prijateljstva i otvorili trg mladih. Da, ja sam posadio. Nije neko drugi, da se zna ko je posadio. On je ispred srpske delegacije. Da, u ime naše delegacije. A odakle ti drvo? Jesi noviška? Valjevska šljiva. Valjevska šljiva. To nije afrička šljiva, to je valjevska. Čekaj, to je iz Osečine negdje. Iz Osečine, naravno. Čekaj, ti si iz Osečine nosio sadnicu u Soči, je li tako? Tako je. Šalim se, naravno. Posle je sledilo poseta njihovih deputata Valjevu i predsjednika njihove skupštine i tada smo dogovorili i parafirali sporazum o saradnji dve skupštine. Evo vidim kako izgleda. Dakle, ovo je Valjevo prezentovano u Rusiji. Tako je. Čekaj. Pa svaka čast. Pogledajte kako izgleda svetski grad. Nema lepše grad. Nema svetski napravljeno. Gde nam je hram? Oni su oduševljeni. Oni su oduševljeni. Ovo je već tamo. Ajde, zamislimo da i ovo Valjevo. A ovo nije. Pa nije. Čekaj, ovo Valjevo? Ne. Nije, za malo. Ne, ovo je Soči. Za malo, da. Čekaj, ovo ima u Valjevo. Pretapaju se slike, pa malo Valjevo, malo Soči, pa više ne znamo. Ne, više ne znamo šta je Valjevo. Svetski gradovi. Volio bih da istaknem jednu stvar. Da je Soči jedan konglomerat koji ima preko pola miliona stanovnika. Možda ima i 650. Da. Znači i da Valjevo sa svojih 100.000 stanovnika, ali da oni tretiraju to u potpunosti ravnopravno. Drugo, sami resursi Sočija, kakvi su, to je neverovatno. Zamislite, godišnje samo grad Soči poseti 7 miliona turista. Ove godine očekuju 8 miliona turista. Znači, 365 dana noći i dana radi taj grad. Koliko se Soči promenio posle olimpijade? Posle takvih investicija? Nevjerovatno se promenio. Evo, ja Soči znam od 1986. kada smo gradili hotel in turist. Kako je Soči tad izgledao? Pa to je bio jedan, kako oni kažu, kurort, nešto lepo. Kao nekad Vrnjačka banja kako je izgledala nekada. Ono fino, samo što ima more, lepe ulice, nema nikakve gužve. Vozilo jedno, ako vidiš dva, tri, to je bilo retkost. Znači, ja pamtim takav Soči i danas nešto sa autostradama, sa neverovatnim putevima, kaskadama, mostovima, izvanrednim dvoranama, sportskim dvoranama, hotelima, da ne nabrajamo, na svakom koraku, gde god se okrenete, piše hotel, hotel, hotel. Neverovatni biznis centri, trgovački centri, Formula 1, stadiona, skoro također na svakom koraku. Znači, čovek se osjeća da je došao stvarno u jedan olimpijski grad. Evo, ja se sećam Sarajeva kao olimpijskog grada, ali to, nažalost, naši posle toga nisu znali. I ne samo Sarajevo. U svetu skoro niko nije tako kapitalizovao olimpijadu, to je posto olimpijade, objekte kao što to danas radi Rusija. To je
prepuno, krcato. Ali interesantno da može da bude i letovalište i zimovalište. Da, pa evo možda će režija da pokaže samo jedan film. Ali ako možda pokaže... Primer jedan, znači, temperatura je približna našoj temperaturi i ljudi se kupaju kad smo bili na moru, a onda smo sa gospodinom Karićem otišli s žičarom na vrh. Na 2900 metara. I imaju 4-5 stanica, u zavisnosti od... Znači, u istom danu možda se kupa na moru i da ideš... Evo, ovo je taj snimak. Evo, vidi. I sad, za koliko se stigne žičarom do snega? Pa nema 10 minuta. 10-15 minuta. Zavisi od... U modernim žičarama. U modernim... Imali smo vodiča, jednu gospođu. Gospodjicu, gospodin Karić je na izvanrednom ruskom jeziku, kao što je pregovarao i sa rukovodstvom i sa episkopom sočanskim, imao izvanrednu komunikaciju. Ona je objašnjavala kao u bajci, jednostavno da ne poverujete. Mislim, dole se ljudi kupaju. Kažu da je najzdravije posle... Evo, to Crnogorci sanjaju, već od kad pamtimo nisu uspeli. To bi mogli da ima. A jako je ta žičara od Kotora postala u vreme Austro-Ugorske. Jeste. Ali, evo, sad nikako da obnove za 100 godina. Ali možda su hteli da promene mentalitet Crnogoraca, pa da... Znači, pre prvog svjetskog rata je... Znači, da hodaju... Jer, kaže, ako im napravi još dve te žičare... Onda neće ni toliko hoditi. Pa neće da rada. Ništa. Normalno, šalim se, ali Crna Gora je jedina... Znači, ona bi mogla ovo što je Soči. ...destinacija koja bi mogla da ima sve što ima Soči. Kad uzmete gore skijanje i dole kupanje. To je nevjerojatno. Evo, ovdje se kupa, tamo se sa... To ima i moj grad Peć. Evo. Da, to je izvanem. Ili još jedna komparacija malo pre... Čekaj, oni se već kupaju. I mi smo uživaju u toploj... Ali u bazenu. Da, i u bazenu. E sad, šta ste dogovorili? Pa evo, sad ću pokušati. Šta valjamo može? Pa evo, pokušat ću sada, kad prema komparaciju, gospođa Katarina primetila. Mis Valjeva, ona je Mis Valjeva. Jeste Mis Valjeva i mi mislimo... Mi mislimo, mi Valjevci mislimo da je Valjevo najljepši grad u Srbiji. Tako mi mislimo. I, na primjer... Mislimo. Da, mi mislimo. Na primjer, imam mnogo dokaza. Uzimamo, načemo, istraživačka stanica Petica. Pretpostavljam da je svi znaju. Međutim, tamo kad smo otišli u njihovu stanicu Sirius, mi smo se izgubili. To su mladi ljudi sa novim tehnologijama, novim znanjima, inovacije. Kao u sferi. Iz čitave Rusije. Kao u sferi. Sve je besplatno. Najveći talenti u svim oblastima deca dolaze. Od medicine. Pazite, to je viši nivo, to hoću da vam kažem. Onda mi imamo moderno... Jer oni mogu da pomognu nama, Valja. Da, pa to je suština. To je dobro. To je suština, to je njihova ideja koju smo mi prihvatili. Recimo, mi imamo izvanredan istorijski muzej u Valjevu sa izvanrednom postavkom, ali kad smo ušli, oni imaju tri muzeja, kad smo ušli u njihov istorijski muzej, mi nismo mogli da verujemo, te postavke, to je... Kako će funkcionisati ta saradnja? Po kom principu će to... Mi sada očekujemo u maju mesecu njihovu delegaciju i onda kad se gradonačelnik Valjeva, dr. Slobodan Gozdenić, bude potpisao sporazum, onda će biti konkretna. Naprimjer, Valjevo je grad kulturno-istorijskih spomenika. Onda ćemo poslati naše ljude, najodgovornije ljude u kulturnim institucijama, da vide to što smo mi videli. Da vide. Zatim imat ćemo saradnju, sportsku saradnju. Valjevo je grad koji ima oko 70 klubova. Naravno, Soči mnogo više. Tako da ćemo vršiti razmenu sportista i trenera. Onda Valjevo ima izvanredne folklorne ansamble. Kudove, tako je. A oni su nas dočekali u gradskoj skupštini. Ne znam da li ima snimak sa njihovim programom 30 minuta. Prelepo je bilo, prelepo je bilo. Tako da mi zamišljamo, zatim oni imaju 58, ako sam dobro zapamtio, ne zovu domove zdravlja, nego sanitarnih sanatorija. A Soči je centar iz tog zdravstvenog turizma. Zdravstva. To je treća prestonica Rusije. Tako se zove Soči. I oni hoće našim lekarima da dođu, da vrše seminare, da vrše edukaciju. Tako da je to neverovatna šansa o turizmu.
Neverovatna šansa da obostranom interesu. Ali ono što hoću da kažem, što sam primetio, ja sam bio tri puta do sada u Rusiji, ali neverovatno poštovanje rukovodstva grada Sočija prema Srbiji, prema Aleksandru Vučiću, prema gospodinu Dragomiru Kariću, neverovatno nas je dočekao i arhimandrit manastira, a onda vladika, jedno neverovatno poštovanje imaju i prema... Sve strukture. Sve strukture. Tako da, a kad smo šetali ulicama, mada smo vam malo dali prostora, imao sam tu čast sa deputatom gospodinom Kovačevićem, ja pomalo govorim ruski, na čistom ruskom jeziku gospodin Karić pa vodi, a nekad ne možemo baš da se snađemo, vodi nas tačno do te tačke, takva ljubav, samo kažemo Srbija, narod. Sve je otvoreno, sva. Voli nas, ruski narod nas voli. Ne verujem. Da se plaši, da li naš, da će Bajevci toliko voleti. Rusi kada budu došli. Da, hoće, ali ne znam u tom stepenu. Ima odgovornost. Valjevci su kostoprimljivi, tako da ćete vi onaj. Ali Dragane, evo sad jedno stručno mišljenje, ne postoji čovjek u Beogradu koji tako poznaje Rusiju, tako dubinski, i zemlje bivšeg Sovjetskog saveza. Objasni mi, šta je centar letnji Rusije? Soči, Jalta, Krim ili letovališta Carska, Batumi, Suhumi, gdje su vođeni ratovi kad su bio u Gruziji? Definitivno to je olimpijski grad Soči. Jer Soči sad centar? Soči je centar i tu... Ali carske palate postoje svuda. Normalno, ali mi sad govorimo o masovnom turizmu, koji je ujedno i elitni turizam. Teško ćete naći gde na jednom mestu sve to što nudi olimpijski grad Soči. To je neverovatno. To je preporođen grad. Mislim da, ja sam obišao olimpijadu zimsku, Montrealu, Kvibeku. Mislim, u mnogim zemljama gde god sam bio, ali ovo što oni nude, to što im je Bog dao, a oni uspeli to da civilizuju, to je nešto nevjerojatno. Ja želim da istaknem da od gradonačelnika Soči Anatolija Nikolajevića Pahomova, od predsjednika njihove gradske dume Viktora Petrovića, i želim posebno da istaknem gostoprimstvo naše srpske kompanije, velike kompanije Alt++, porodice Bajramović, koja je dočekala svu delegaciju. I ne samo što dočekuje naše delegacije, uopšte i druge delegacije. Prošli put sam bio sa predsednicima opštine Novi Grada, Novi Pazar, Sjenice, Tutina, s njihovim delegacijama. To je to takođe se otvoriti vidici. I neophodno je to putovanje, upoznavanje i jednostavno, znači, mogućnost da se implementira bar deo onoga što nosi olimpijski grad Soči i grad Valjevo. A zašto smatram da je to realno? Recimo, stvarno realno, tako kao što rekao smo, Srbija nema more, šta je to 2 sata? Pitao je mene da li Srbi putuju. Srbi su, rekao, veliki putešestvenici. A evo, dolaze u Soči, evo, ti si pitao. Pa dolaze Srbi, ali ovo se sad radi o tome da bude organizovano. A da Valjevo kao bratski grad sutra bude nosioc svih tih aktivnosti u Srbiji. Da. Inače je dogovoreno, i smatram da je to najvažnije što je dogovoreno sa tog boravka u Sočiju, trodnevnog boravka, a to je njihov dolazak u Valjevo i prezentacija mogućnosti saradnje grada Sočija i čitavog Krasnodarskog kraja, znači i drugih gradova koji su tu sa gradovima Užica, Čačka, Šapca i, rekli smo još jedan grad, Loznice. Znači, da uključimo Zlatiborski okrug, da uključimo Moravički okrug, da uključimo... Užički. To je Zlatiborski okrug, gospodine Većniče. Vidi se da si profesor geografije, sve znaš. Nema šta reći. Ne, profesor geografije, da. Evo kako, ja gledam da damo jedan potencijal. Veliki je potencijal i Valjeva i Užica, uopšte svih Čačka, Šapca, Loznice. I mi njima moramo da izađemo sa takvim predlozima, jer ono što radi danas Srbija i Rusija, to je zrno
peska u morskom dnu. To je toliko malo. To je toliko malo. Iako su naši građevinari za vreme olimpijskih igara, ja mislim sigurno, realno, ne pretvorim ako kažem da su oni osvojili preko 5 milijardi dolara. Realizovali posla. Da, da. Naše kompanije. Da, da, da. Pa gde god dođete u Soči, odmah će vam reći njihov gradonačelnik. Čak su napali jednu kompaniju u Srbiji da su najmodernije mašine poslali u Soči, a da su neke stare mašine poslali na puteve u Srbiji. Ne, vidi, u Srbiji to treba vidjeti sa Štrabagom, treba vidjeti sa ovim drugima koji rade. Naši su ovde podizvođači, prema tome oni su tu mali mravi. Hvala vam puno. Čekamo da vidimo kako će se situacija razvijati. Dobrodošli se ovde. Ne sumnjamo u naše Valjevce da će biti i gostoprimivi domaćini sa valjevskim dugančvarcima i valjevskom šljivovicom. Kad dođu iz Soče, idi i ti u Valjevo. Idemo u Valjevo. Obavno. U delegaciji. Vi ćete biti maskota, molim vas. Maskota, mis Valjevo. Da, sigurno. Hvala puno. I onda ću, ako ja ne rešim pitanje pozorišta u Valjevu, neće niko u Valjevu. Može tako. Rešit ćete vi, a i pomagat ćemo mi ako treba. Zavisi kakav je problem. Sad ćemo da razgovaramo. Hvala vam najlepše što ste bili i svaka vam čast. Nastavljamo dalje naš jutarnji program.